Pre pár dana dobili smo zahtev koji je upućen opštinskom veću od stanovnika Gojnda Liželjuše da se odradi revitalizacija atarskog puta. To je put koji ide od Željuškog kantona do Gojndala, paralelno sa magistralnim putem. Karakteristično za taj put je da je on negde u dužini oko 800 metara. Komunalac je odradio revitalizaciju puta o svom trošku, vrednost radova je negde oko 120.000 dinara. U predelu Gojndola, tu je gde ide Željuška bara ispod železničke pruge, tu je odrađen propust, tako da je omogućeno nesmetano obavljanje saobraćaja. Taj put je odrađen u veoma kratkom roku, mogu da vam kažem da je dosta kvalitetno odrađen, obavlja se saobraćaj putničkih automobila, išli smo autom dole, provoze i kola. Meštani Željuški Gojndola koristit će taj put kao alternativu dan izlaza na magistralni put i da samim tim ne ugrožavaju svoju bezbednost, a i bezbednost drugih učesnika u saobraćaju.